prvi put je predviđeno da u celoj državi budžetski deficit zajedno sa svim projektnim zajmovima bude svega 1,7%, što će verovatno biti prva godina od 1945. otkako Srbija ima takvu projekciju, rekao je premijer Vučić prilikom posete Valjevu povodom obeležavanja 10 godina rada Gorenja u tom gradu. Predviđeni deficit je najniži u savremenoj srpskoj istoriji, negde na 69 milijardi, izračunajte, to je negde na 560-570 miliona evra. Ne zaboravite da nam je bio predviđen deficit za ovu godinu 122 milijarde, dakle gotovo dvostruko niže predviđen u odnosu na ovu godinu. Ove godine, u zavisnosti od toga šta ćemo mi da isplaćujemo starih obaveza, moguće da čak i nemamo deficit uopšte. Ili da vam bude minimalan ako budemo isplatili 13 milijardi recimo za Petrohemiju, Rusima kao stari dug ili neke druge stvari više. Prosto stanje je u budžetu odlično. Vlada Srbije i Gorenje grupa potpisali su danas memorandum u kojim su predviđene nove investicije i proširenje kapaciteta fabrike. Gorenje je zadnjih 10 godina u Srbiji investiralo 136 miliona evra, zapošljava 2.500 ljudi i otvara nova radna mesta. Na tom području razvijaće se Gorenje i u buduće. Premijer Srbije Aleksandar Vučić kaže da je 2013. za 400 radnih mesta se prijavilo čak 7.000 ljudi, što pokazuje koliko je bilo teško u Valjevu. Ovo je važan dan i da bi ljudi razumeli šta je ono što smo danas potpisali i šta je to na čemu nam ostaje da radimo do konačnog ugovora, to je 300 novih radnih mesta u Valjevu, 12 miliona evra nove investicije. Ukupno u Gorenju u Srbiji radi 2540 ljudi, od toga 1470 ljudi u Valjevu, ostale rade u Zaječaru i Staroj Pazovi. Ono što je za nas veoma važno, to je da Gorenje ima dobar posao, stabilan posao, da su izdržali udar pada ruske valute prethodne dve godine, da su uspeli da opstanu i na ruskom tržištu, ali i na dalekim azijskim tržištima i na svim drugim, imaju vrhunske proizvode. Prosto divno je videti da se to danas pravi u Srbiji. Prema njegovim rečima da Gorenje uspešno posluje, pokazuje i podatak da samo u Valjevu godišnje ostane 500.000 evra na ime raznih davanja. Vučić je naveo i da se u Srbiji puno radi zahvaljujući velikom broju investitora i da ćemo zato kao zemlja polako ali sigurno stići i prestići one koji su bili mnogo ispred nas.